ostale da se predstavite za naše čitaoce i tako i da kažete od kada radite ovde u TK Prem. Ja? Dobar dan, ja sam Luka Živojinov, radim kao trenerski trener već 6 godina. Počeo sam tako što sam bio asistent Dejanu Vranešu, s kojim i dalje imam odličnu saradnju, od njega sam učio ovaj posao. U Premiumu sam relativno od skoro, od pre nekih možda 2 meseca i veoma mi je drago što sam se priključio ovde Ognjenu, Srđanu, Vuku i ostaloj ekipi i željno iščekujem nove avanture u ovom klubu. Da, znači, da, i ovaj, atmosfera vam se dopada, sad ovaj, počinje zimska sezona, pa ako možete da mi kažete zašta, kako bi rekao, na čemu insistirate na početku zimske sezone? Pa, s obzirom na to da tokom zimske sezone ima dosta manje turnira, odnosno frekventnost turnira nije toliko velika koliko je tokom letnje sezone, trudimo se da se sada tokom zime posvetimo više formiranju pravilne tehnike kod sve dece koje nam se takmiče, da im usadimo neke zdrave tehničke navike na terenu, što će ih naravno učiniti mnogo boljim igračima na duže staze, tako da na tome fokus definitivno tokom ovog dela sezona. Ništa, hvala vam puno i želim vam uspešan rad. Hvala vam. Čuli smo Nataliju i Dunju, kažu da se nisu umorili, pa ako možete da mi kažete ovaj, da se predstavite našim čitaocima i tako da kažete kako su organizovani treninzi ovde. Dobar dan. Današnji trening je više koncentrisan na podizanje radne temperature i pripreme za ovaj glavni teniski deo, tako da nismo hteli puno da ih danas cedimo da bi bile ovde sveže, tako da uglavnom prema tome, u dogovoru sa Ogijem i ostalim trenerima, prilagođavamo treninge, tako da u zavisnosti od cilja mi ćemo pojačati. I gde se oni izvode uglavnom? Kada je ovako neko malo hladnije vreme u balonu, kada je lepo vreme, idemo na otvorene terene, ponekada odemo i u šumu, tu Banjička nam je iza leđa bukvalno, tako da imamo puno opcija za kvalitetno rad. Dobro, da, radite ovde i sa mlađim i sa starijim takmičarima, pa da, i prilagodite ono, znači, tako. Da. Sa mlađima se malo više igramo, da. Tako ređi, ali ono, odrade isto puno, nisu ni svesta koliko pretrče, tako da kroz igru je sa njima sve mnogo lakše, sa starijima onako malo ozbiljnije rad, tako. Oni su već i navikli na napore i već godinama oni, da. Moraju da se spreme za... Eto, hvala vam puno i srećan rad tokom zimske sezone. Hvala vam, takođe, pozdrav.